17 časova. Radio Televizija Srbije. Radio Beograd 2. Rekli su mi, gospodine, vi ste promašili temu. Pa ja sam onda promašio život. I ne znam šta će da bude sam. Kaže, ja ne mogu više te čuvam. Šta da ti radi, kaže, snađi se kako znaš. Mi smo kao u kafesu. Za nas to je najmrtvo. To je mrtvo za nas, naročito. Ja bih želela neko da me usvoji. To bih želela. Govori da bih te video. Program dokumentarnog zvuka. U reportaži Svet stvarnosti i umetnički ideali govore 3 mlada umetnika. Zovem se Marija Kuzmanović, imam 26 godina i završila sam master na Akademiji lepih umetnosti i slikarstva. Imala sam jednu samostalnu izložbu i nekoliko grupnih, što jeste uspeh za mladog slikara, mada moj utisak nije da je toliko teško doći do izložbi kod nas, kao što vlada neko popularno mišljenje. Naravno da prednosti imaju oni koji su afirmisani i koji već imaju neku istoriju iza sebe, imaju dugogodišnji rad, poznatiji su, ali eto, ja sam potpuno, kao neko potpuno nepoznat, koji još nije u tom trenutku ni završio master, niti bilo šta, konkurisala, tad nisam imala ni jednu izložbu pre toga i dobila sam termin za samostalnu izložbu isključivo na osnovu svog rada. Ja se uglavnom bavim onim klasičnim slikarstvom, uljem na platnu, za sada, mada mi je plan da pređem i na video rad, na neki stop motion i na neku animaciju, što sve nekako ide opet u okviru moje oblasti. Meni je na prvom mestu da proizvedem emociju kod posmatrača, ali zato sam odabrala, na primjer, da mi slike budu realistične, jer to lakše komunicira sa ljudima. Dakle, ima manje za iščitavanje tu, ono što vidiš to je to. I onda ljudi mogu lakše da razumeju i da reaguju. Moje slike koketiraju sa pornografijom, ali nisu pornografski prikazi, već su prikazi ženskog tela, intime, kroz fragmentiranu gradnju, gde su dominantne šake i neki intimni delovi tela na platnu velikih formata. Zastupljen je princip kolaža. Dakle, delovi tela su isečeni na beloj podlozi i time su udaljeni od bilo kakvog prostora, konteksta. Dakle, ostaju samo te šake i ti intimni delovi koji onda pričaju priču za sebe, van svega ostalog. U Srbiji imaš priliku da se baviš slikarstvom, da imaš izložbe i da to bude medijski ispraćeno, ali onog trenutka kad se sve to završi, kad se završi izložba, posle toga se uglavnom ne desi ništa. I do druge izložbe i tako nekako možeš do kraja života da sediš ovde i da praviš te neke izložbe i da nemaš ništa od toga, pa ni da jedeš. Slike se ne prodaju, uglavnom. Tako da li imaš priliku da se baviš umetnošću u ovoj zemlji? Pa u principu odgovor bi bio ne. Zato što i za ono što radiš ti uglavnom nemaš uslova da odradiš kako treba, svi se pomažemo međusobno, svi radimo svima za džabe da bi se nešto napravilo, ali opet to nije taj kvalitet koji bi mogao da bude, jer zaista imamo talentovane ljude koji bi mogli da urade mnogo više kad bi imali uslova za rad. Kad kažem uslovi za rad, da, nažalost, mislim na novac.
Ja bih voljela da se bavim slikarstvom i da mi to bude primarni izvor prihoda, ali nažalost to nije moguće. Za sada sam prodala samo jednu sliku preko interneta i to je to. Od bilo kakve zarade od slikarstva. Što se tiče slikanja Kalemegdana i Beograda, na to još uvijek ne pristajem, nisam još toliko klonula duhom. Smatram, i dalje je ostao jedan tračak nade u meni da se može živjeti od autorskih dela i iako poštujem sve kolege koji se snalaze na taj način da radite komercijalne stvari, i dalje negdje u meni imam osjećaj da kad ne bi ljudi radili te komercijalne stvari, možda bi se i ova autorska dela lakše prodavala. Ljudi kod nas u zemlji nemaju novca da kupuju umetnine, bilo koje. I ja to mogu da razumem, ali s druge strane ima kolekcionara i kod nas. Dakle, nije nemoguće prodati sliku na našem tržištu. Čula sam za par slučajeva koji su uspeli u tome. To mi je i dalje fascinantno, ali eto, postoje. Ali u principu svi mladi slikari kod nas gledaju inostrano tržište i moja slika je prodata u Berlinu. Što se cena tiče, to su sva pitanja osetljiva. Ali već sam pristala da sliku prodam ispod cene. Pošto je bila prva. Pa sam rekla nek ide samo. Nije bitno za koliko. Ja sam trenutno još uvijek nezaposlena. U periodu tranzicije između fakulteta i stvarnog života, sa puno projekata na umu, ali nažalost bez ikakvih financijskih sredstava da ih realizujem. To je najveći problem. To je glupo kad ti umetno zavisi od pare. Što je najgore od svega, za te radove koje planiram da uradim, meni čak i ne treba puno para. Radi se o samo par stotina evra. Ali kad su ti prihodi nula, onda je čak i to misaona imenica. Jer kao da, nažalost, kao umetnik u Srbiji i dalje živim od pomoći roditelja i ne mogu da očekujem od njih da mi posle svega što su uložili u mene još isfinansiraju te neke projekte koji nisu tako, nisu ni skupi ni jeftini. Nije to, kad zamislim šta će sve od tih para da se zapravo uradi, nije to puno para. Ali izdvojiti tolike pare odjednom da bi se to uradilo, onda jeste. Ja sam se negde pripremila na to da neću moći da živim od slikarstva i sada mi je pedagoški rad potpuno prihvatljiva stvar, iako da mi je neko rekao na prvoj, drugoj godini fakulteta studiraš slikarstvo da bi jednog dana učila decu o slikanju, vrlo bi se naljutila, ali sada mi je to kao najsuper cool posao na svetu, koji mi omogućava da radim nešto što bi moglo da me ispuni, a da opet sa strane mogu da se bavim svojim autorskim radom i da ne moram da pravim kompromis. Mnogo smo mi razmaženi, mi slikari, što smo navikli na fakultetu da imamo svo vrijeme ovog sveta samo da slikamo i da apsolutno ne moramo da se bavimo ničim što zapravo je neophodno u životu. Mnogo smo zaokupljeni samim sobom i onda kad nas trefi stvaran život posle fakulteta, onda se malo probudimo i moramo da se preispitamo i da napravimo neke radikalne promjene u svom karakteru. Jer lepo je to ustajati kad god hoćeš i slikati kad god hoćeš i koliko god hoćeš, ali u realnom životu kada imaš stvarne obaveze to ne funkcioniše tako. Ja se lično bavim slikarstvom zato što to je neki unutrašnji poziv koji prosto nije mi dati izbor da li ću ja se bavim slikarstvom ili ne. Nije to bilo... Dakle, slikarstvo kod mene nije stvar izbora. Nisam ja izabrala da se bavim slikarstvom, nego na neki način je slikarstvo valjda izabralo da se bavim njome. Ne bi mogla da zamislim život bez slikanja.
Zovem se Matija Anđelković, imam 26 godina i student sam doktorskih studija na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu na odseku za kompoziciju. U meni postoje dva čoveka, odnosno dve neke strane koje imaju svoje potrebe. To su umetnička strana koja živi od angažmana bilo kakvog tipa, prevashodno kompozitorskog, stvaralačkog aranžmana i bez kog prosto prestaje da živi. I tu je moje materijalno telo koje ne može da živi bez hrane. Što se tiče mene kao materijalnog bića koje mora da živi od nečega, svakako to trenutno ne mogu da radim od umetnosti, pa pokušavam da se na razne načine pokrpim. Sad bilo preko privatnih časova koje držim, bilo preko honorara koje dobijem za vođenje hora. I tako uvek se nađe neki trenutak gde kapne neka kinta i gde preko čega zapravo uspem da se izdržim. I sada nemam neku preteranu želju da živim od umetnosti u smislu nekog luksuza, samo mi je zapravo dovoljno bukvalno da imam šta da jedem i da platim račune. U jednom trenutku u toku svojih studija sam imao jednu veliku krizu gde zapravo Matija, umetnik, gladovao, možda čak i bio na samrti. Dok bih komponovao muziku za ispit, uvek sam imao to neko uzbuđenje i te neki pozitivan stres. Na koji način će to komisija prihvatiti? Ja sam zapravo tu komisiju doživljavao kao svoju publiku koja je silom prilika jako stručna. To mi je bila zapravo pokretačka snaga. Koliko god to bilo pogrešno, bila je jako velika i jako me je vukla da iz godine u godinu budem sve bolji i bolji. Međutim, pred kraj studija pojavio se jako veliki strah šta će da se desi posle toga, za koga ću ja onda da pišem tu muziku, ko će to želeti da sluša i da proživljava na način na koji to treba da se radi. Prosto situacija i stanje u zemlji je tako da ljudi koji se bave mojim poslom imaju jako malo angažmana profesionalnog, a da to nije muzika za film, pozorište, reklame ili muzika za prosto zabavu. To je bio period zapravo kada sam upisao master i onda sam naprosto prestao da komponujem na jedno 7-8 meseci. I zapravo jedino što me je nateralo da završim taj master je zapravo bila ta zakonska obaveza da ga završim u nekom određenom roku. I posle toga sam opet imao jedan period ćutanja koji ja mislim da je bio stresniji od bilo kakvog trenutka kada nisam imao novca kod sebe. Kompozitor kao čovek umetnik svakako ne može da opstane sam u svoje četiri zida komponujući muziku za sebe. Bez ljudi koji će to da slušaju i prožive, to su samo maltene mrtve konstrukcije, bukvalno kao i zgrade u kojima se živi. Pre nego što se čovek useli u tu zgradu, to je samo jedna prazna konstrukcija koja dobija život tek kada čovek uđe u nju. Tako ja doživljam svoju muziku, prosto ona pre nego što dođe do slušaoca je bukvalno samo čista kompozicija u onom etimološkom smislu te reči, a kada dođe do slušaoca zapravo postaje muzika sa svim svojim dejstvima.
Mogu da kažem da sam jako srećen u posljednje vreme. Prosto vodim jedan hor pri Domu kulture Studentski grad, gde stvaram muziku zapravo za taj hor. Bilo u vidu aranžmana nekih pesama koje se meni dopadaju ili ljudima koji tamo pevaju, bilo u smislu baš stvaranja potpuno nove muzike. Takođe sa grupom svojih bliskih prijatelja i kolega sam počeo jednomesečno da organizujem večeri gde se skupljaju pesnici sa kompozitorima i zajedno prave nešto novo. Zapravo samo to večer je meni, pa moglo bi se reći, dalo zapravo smisao mog umetničkog života. Jer to su konstantno iz meseca u mesec pripreme tih večeri, stalno se piše nova muzika. Tako i ne samo to, i ovo sa horom što sam počeo da radim, počelo je da stvara osjećaj u meni da se zapravo bavim kompozicijom. Na tim večerima se pravi muzika koja je tu da bilo da isprati poeziju koja će da se čita, bilo da bude sa njom u dijalogu. Sad, to već zavisi od samog tipa saradnje između pesnika i kompozitora. Prosto muzika može na najrazličitijim nivoima da zapravo koegzistira sa poezijom. Taj poriv da spojim pesnike i kompozitore na jednom mestu svakako dolazi iz nekog mog možda ubeđenja, možda i ideje, da prosto sve što se dešava u umetnosti se uglavnom dešavalo istorijski prvo u književnosti, i mišljenja sam da poezija je svakako od uvek bila najbliža toj nekoj umetničkoj istini, baš zato što je bila od uvek toliko bliska čoveku zbog prosto aparata kojim se izražava. Jako bitan moment za jednog umetnika, stvaraoca, je taj gde se on ne osjeća usamljeno, gde se ne osjeća da je prosto sam. Čini mi se da u Beogradu i u Srbiji entuzijastičnih umetnika koji žele da stvore nešto novo i koji žele prosto samo da stvaraju i da nađu mesto tome što stvaraju, u isto vreme i ima i nema, jer prosto iz iskustva govorim, u svom okruženju na moju veliku radost imam i kolege kompozitore i kolege izvođače i kolege ostale umetnike, stvaraoce, koji prosto imaju sličan cilj koji imam i ja, i sličnu volju i sličnu motivaciju da se bave time što se bave, ali sa druge strane kada se onako okrenemo oko sebe, nekako kao da nema zapravo previše takvih ljudi. Kada ne bih imao te, moglo bi se reći, okolnosti u kojima stvaram, pa mislim da bi, koliko god to zvučalo sad možda romantično, mislim da bi prosto prestao da postojim. Zovem se Ana Marija Grbić, rođena sam 1987. godine u Beogradu. Trenutno sam na doktorskim studijama iz književnosti, koje sam završila i na osnovnim i na master studijama. Do sada sam izdala 2 zbirke pesama i 2 sada izdajem, to je završavam ih, jer trenutno radim na romanu. Mislim da sam objavljena u
sad nisam brala nekoliko antologija i poezija mi je prevođena na poljski, engleski i makedonski jezik. Čini mi se da je danas, odnosno na ranije, da nam je jasno šta je književnost, ali nam više nije jasno šta je pisac i da pisac više nema svoju poziciju u smislu profesije. Danas niko neće reći za sebe da je pisac, zato što to momentalno znači da on ne radi ništa u životu. To odmah znači da je lenj, to bukvalno znači da je lenj i eto, zato što nema čime drugim da se bavi ili ne znam, nije osvestio svoj neki drugi talent, to on je postao pisac. Neko će moći da istupi kao ja sam profesor srpskog jezika i književnosti mnogo lakše nego ja sam pisac. A to je zato što nam nije jasno šta ja sam pisac. To je zato što niko ne govori o tome šta je pisac, čime se on bavi, koje su njegove obaveze ili koje sam sebi nametne ili koji mu drugi nametnu. Niko ne govori o tome da neki pisci imaju ugovore kada moraju da napišu 3 romana za 5 godina da bi dobili pare i da bi od toga živali. Kada čovjek piše poeziju, čini se da radi manje nego kad piše prozu. Sad, to donekle jeste istina zato što možda, svakako, mislim da je potrebno manje vremena za pisanje poezije nego proze, ali sa druge strane, osjećanje koje mene lično obuhvati kada pišem poeziju me ne pušta da radim bilo šta drugo u tom periodu kada ja pišem novu zbirku. Tako da meni moje knjige ne nastaju tako što ja samo odjednom dobijem napad inspiracije i to više nikada ne pregledam, već da odjednom napišem celu zbirku, ali onda je potrebno raditi i na interpunkciji i na određenom menjanju značenja i na izbacivanju pesama i možda ubacivanju nečega što je falilo, iščitavanju tog rukopisa nekoliko hiljada puta i u krajnjem slučaju ugrađenju jednog specifičnog stila. Pisanje je mnogo manje spontana stvar zapravo nego što mi želimo da priznamo to. S druge strane, pišem sada roman i zapravo ga ne pišem upravo zbog činjenice da roman po meni mora da se piše bar 6 sati dnevno. To je jedno kraće radno vreme. Naravno i roman se prelazi posle, mislim ima svoju drugu, treću, 45. ruku, ali to osjećanje i ta ideja će proći ako se ne stavi na papir i ako se ne stavi u kontinuitetu i raditi 6 sati dnevno na romanu je posao svakako, bez dvojbe. Ja mislim da je izvodljivo da neko zapravo ima posao sa punim radnim vremenom da bude pisac, ali da je jako teško. Da to uopšte nije nešto što tako može lako simultano da se radi. Čak mislim da je lakše ako neko radi nešto što potpuno nema veze sa književnošću, pa onda dođe kući i bavi se književnošću. A ako neko radi... Ako neko, na primjer, radi kao copywriter i onda mora da aktivira svoju maštovitost, vrcavost, humor na poslu, da smišlja reklame, da smišlja slogane i dođe kući, on je već negde, čini mi se, literarno potpuno izmožden. Znam sada da radim prevod i da ako jedan dan radim prevod više od recimo 3-4 sata, svakako neću moći da pišem ništa. Zato što je ista oblast, bavim se rečima, nebitno to sada da li je, ne znam, copywriting ili ghostwriting ili prevođenje, čak i ti poslovi koji su honorarni, da ja ne moram da idem u kancelariju, ometaju moje pisanje. A kamoli da sad ja, ne znam, sedim u kancelariji, ne znam, 8-9 sati i da onda dođem kući i da pišem roman. Mnogi moji prijatelji to i rade svakako. Ali samo hoću da kažem da je to jako, čini mi se da je to jako teško i da nije, jer zato što ljudima kojima pisanje nije hobi, kojima je pisanje primarna, životna, emotivna delatnost. Oni bivaju nekako, čini mi se, izmoreni za to što je njihova srž. Od poezije se ne zarađuju pare.
Možda da imam, ne znam, 20 knjiga, možda da sam se nekako trudila da šaljem konstantno na konkurse, konstantno učestvovala, ne znam, za neke nagrade, ali i tada ja ne bi zarađivala od poezije, već bi zarađivala od festivala, od, ne znam, išla bi na rezidencije, tako da ne bi ja od prodaje knjiga zaradila pare. I sad ovdje konkretno pričam o poeziji. Za prozu ne znam, pošto i dalje ne pišem, to jest nisam je izdavala i ne znam da li od proze, na primjer, može se živi. Ali čini mi se da niti ja, niti bilo koga poznajem zapravo živi od prodaje knjiga poezije. Ja se trenutno sufinansiram od strane svojih mučenih roditelja. Uskoro sam počela da se bavim prevodom i čini mi se da je takva vrsta honorarnog posla mi prija. Doktorske studije tu prvu godinu sam otplatila tako što sam pisala najgori mogući ljubavni roman pod pseudonimom. Kad pišem pod pseudonimom, pišem za američko tržište i pišem za elektronske knjige. Pišem za knjige koje se skidaju sa sajtova. U tom smislu, pošto sam pisala ljubavno-erotski roman, mislim da nisam negde narušila taj svetski korpus književnosti, jer je on vrlo ciljano, takva književnost mora postoji. On je žanrovski roman i on se prodaje na određenom tipu sajta sa određenim sadržajem. Samim tim mislim da nisam uradila nešto što je protiv mojih principa. Ono što bi bilo protiv mojih principa jeste da sam pisala na srpskom jeziku, da sam objavila za određene izdavačke kuće koje ne cenim, i da to ja lično predstavljam kao svoje delo, kao veliko delo i da propagiram negde da se tako treba pisati. I da to ne ulazi u tu vrstu žanrovske književnosti, već da to predstavljam kao književnost uopšte i kao ono što svako treba čita. Čini mi se da postoji taj krug, doduše vrlo onako generacijski uslovljen, koji i nije tako mali. Jedna pesnička scena gde se dosta ljudi podržavaju međusobno, dosta zovu jedne druge u svoje gradove, dosta imamo sad i neke nove festivale i međusobno se i podržavamo i čini mi se da međusobno čitamo poeziju jedne drugih, što je jako bitno. Jer kada god me neko pita ko mi je uzor u poeziji, ja prvo kažem savremenici. To je ono sa čim sam najviše u kontaktu. To su knjige koje dobijamo od svojih prijatelja ili koje kupujemo od svojih prijatelja i koje su nekako moja sadašnjost, ono sa čim sam direktno sada u vezi. Iako nam se poetike vrlo razlikuju, iako smo nekako, čini mi se da utičemo na jednom drugom nivou, ne po poetici, već po jednom duhu vremena koga sada nismo svesni. Kada zamislim da više nikada ne bih mogla da pišem, ja to osjećanje mogu jedino da objasnim time što bi pisalo o tom osjećanju. Slušali ste dokumentarnu reportažu Svet stvarnosti i umetnički ideali, u kojoj su govorila 3 mlada umetnika: Marija Kuzmanović, Matija Anđelković i Ana Marija Grbić. Reportažu su realizovali dizajner zvuka Dejan Ivanović i autor Milena Radić.